seoske škole s obzirom da imaju malo prilike da posećaju grad. Radionice je organizovana onako kako smo i ranije radili, znači tekućim bojem jaja, ime su pripremljeni materijal, izradit će jedno veliko uspešno mozaik jaja koje će posebno u svojoj školi. I uvek su nam dragi gosti i uvek volimo da ugostimo decu i učitelje u svojoj školi. To znači im puno, mislim, vidite već sami kako su svi radosni i veseli, kako smo i lepo ukitili školu, s obzirom da je došlo u proleće, da su uspešni praznici i deca se lepo druže i na neki način iz godine u godinu sve te predrasude i stavove koji postoje u vezi naše škole polako počinju da se smanjuju u negativnom smislu i počinjemo da shvatamo da svako dete ima svoje potrebe, da svako dete ima potrebe i da svako se njima hoće da radi i da stvara i deca iz redovnih škola na neki način prelaze naše deci sasvim, sasvim normalno i prihvatno